Nišava je odnela više života. Nišava je deo našeg života. Hvalimo se da je reka koja prolazi kroz centar grada, sećamo se detinjstva i tako dalje. Nišava je deo, mi smo srasli sa Nišavom. Međutim, Nišava je sad neka svoja suprotnost. Ova poslednja tragedija je, rekao bih, najbolnija jer je poslednja. Pre neki dan sam čitao tekst majke čije se dete takođe udavilo i da ne nabrajam ko sve. Prikuplja se peticija, međutim za sada nemam podatke dokle se to stiglo. Ja imam nameru uz vašu pomoć da pošaljemo otvoreno pismo ministru, da pošaljemo otvoreno pismo predsjednici vlade sa konkretnim detaljima o kojima ste vi govorili. Uz te stručne detalje, ja bih vas pitao za još nekoliko tehničkih stvari za koje smatram da su važne. A to je, mi tražimo da EPS, odnosno da odobri hidroelektrani Pirot, da nam na dan ranije ili ako je moguće ujutru pošalju dnevnik rada danas da mi to objavljamo stalno da Piroćanci znaju. Ovo pre svega mislim za letnji period. To je jedno. Drugo, da li je moguće da na mostovima, srećom imamo mostove, postave neki zvučni ili video signal koji će najavljivati da će za sat vremena krenuti neman, da tako kažem, odnosno velika voda. I treće, u nekim situacijama, naravno ne možemo Nišavu celim tokom kroz grad da ogradimo, ali na nekim mestima, zato sam ja počeo razgovor sa ovom prokletom ogradom, na nekim mestima gde procenjuju gospoda stručnjaci da treba napraviti neku ogradu da se napravi. Je li bilo teško? Evo, otišao sam u nedelju da vidim da li je palo na pamet ovim ljudima da produže tu ogradu do obale Nišave. Nije. Moguće, sve je to moguće uraditi, znači potrebno je, neophodno je potrebno sesti i razgovarati sa svima. I vrlo je važno da se shvati, opet ću ponoviti, da radnici hidroelektrane nisu neprijatelji Pirota, znači i njihova deca i njihova unučad da se tamo igraju, kupaju. Evo ja se istog časa, mi je prošlo kroz glavu pre neki 20-ak, možda i više godina, dete od našeg radnika, mog kolega je upalo u reku, tu je srećom bio drugi kolega i izvadio ga. Znači, eto, to može, ne daj Bože, svima nama da se desi i zato je zadatak svih nas da mi na Staroj planini, da mi na teritoriji Pirota zaštitimo svoje reke. To je na kraju naša ustavna obaveza da brinemo o životnoj sredini, obaveza i institucija i ustanove i preduzeća, a i nas građana da brinemo o životnoj sredini i krajnje vreme da o tome Da li je moguće uraditi ovo što sam vam predložio? Zvučni signal, informaciju, ogradu na nekim opasnim mestima? Ja mislim da je moguće, ja nisam čovjek koji je stručan, ali apsolutno moguće, to nikakav problem nije.